Oči i pogledi otkrivaju stanje duše. Kada bismo imali moć da odredimo šta bi to bio uspeh za nas, mi bismo se našli već na putu uspeha. Nezreli i duhovno nerazvijeni roditelji uče svoju decu zrelosti. Kada bismo smrt smatrali spasenjem, mnogi bi bili hrabriji. Stići ćemo na cilj ako znamo gde je. Duhovna razvijenost nas oslobađa mržnje, ljubomore, zavisti. Ne može samo crkva da bude objekat gde možemo da se molimo, jer je ona nastala na i od zemlje. Ljudi su i pre nastanka crkve imali veru i molili se svemoćno. Duhovno bogatstvo je ono pravo i ima ga za svakog, jer je satkano u svakom biću, a nastaje od momenta spoznanja. Ne upoređuj svoj život sa drugim životima, neka on bude samo tvoj. Ne kitimo se tuđim perjem i njima je otpalo. Ne treba da se nadamo srećnom životu, već ga živimo srećno. Iako ne poznajemo beskonačnost, mi itekako putujemo po njoj. Kada odbacimo ono što možemo, počet ćemo ono što mislimo da ne možemo da radimo. Duhovno stanje ljudi nema godine starosti. Mi u ovozemaljskom životu u stvari imamo samo jedan problem, a to je saznanje, spoznaja. Ako nam se to desi, većina problema će nestati. Ako razumeš, pokaži put svima ka spasenju. Za odbranu duhovnog ne trebaju advokati. Da je razlika između duhovnog stanja i fizičkog pokazuje primer daljine. U mislima je u trenu prolazimo, dok fizički
Život je beskonačan jer je deo beskonačnosti. Ne mislimo da živimo samo na zemlji. Kako da krenemo ka cilju kada ne znamo gde se nalazimo? Ne možemo postići cilj ako ga nismo odredili. Cilj će biti dalji ako koristimo laži ka cilju. Cilj svakom čoveku treba da bude da nikada ne zažali kako je živeo. Cilj će biti bliži ako znamo gde je. Sunce nije daleko, digni glavu i pogledaj. Kad se oslobodimo materije, mi počinjemo slobodan život. Raširi ruke što šire možeš i čekaj. Neko će ti doći.